Od 29. januara na našem drugom programu počinje prikazivanje dokumentarnog serijala Istorija Niša. Autori su trenutno na promociji u Niškom narodnom pozorištu. Tamo je i Lidija Georgijev. Lidija, šta će gledaoci videti večeras? Zorana, mnogo emocija i čini mi se uzbuđenja na promociji koja je upravo završena u Narodnom pozorištu, ne samo zbog uobičajene priče o kojoj svi mi znamo kako Niš ima bogatu istoriju, već i zbog činjenice da je autorski tim koji je radio ovaj dokumentarni serijal iz Niša. Dakle, svi su Nišlije od glumca, naratora Tanasija Uzunovića do mladog reditelja Stefana Krasića i producenta Dragana Videnovića koji je ovoga puta sa nama. Šta ćemo videti i zašto je važno da ovaj film vide, dakle, i gledaoci RTS-a, odnosno cele Srbije? Ja mislim da je posebno značajno što će ova serija ići na nacionalnoj televiziji, na RTS-u. Zapravo, naša želja je bila da jednu fantastičnu, burnu, bogatu, vrednu istoriju našeg grada, o kojoj se ne zna baš uvek sve, pokažemo, a ko bi bolje to uradio? Dakle, da vide i Nišlije, da vide ljudi u Srbiji, ali putem RTS-a to će videti ljudi u celom svetu, jer ja znam da se RTS gleda pre svega naši ljudi, ali i svi oni koji su zainteresovani. Dakle, mi ćemo u nekoliko sezona, kako to budemo radili, zaista pokazati istoriju Niša od praistorije, od pola miliona godina pre nove ere, od kad datiraju prvi ostaci čoveka pronađeni ovde na teritoriji grada, pa sve do 21. veka. Dakle, ono što i Nišlije očekuju da saznaju nešto novo. Šta ste vi, na primer, saznali novo? Pa, ja sam mislio kao novinar, pošto sam se time bavio dugo, da sam jako dobro obavešten. Ali mnogo, mnogo zanimljivih stvari nisam znao. Evo jedan primer. Hidroelektrana u Sićevu, ona je druga u Srbiji, 8 godina posle one Tesle na Nijagari. Za tu hidroelektranu lično Tesla je napravio idejni projekat. Tadašnji predsednik opštine Niša, Todor Milovanović, je kontaktirao Teslu i on je poslao projekat. Nadam se da smo gledaoce zaintrigirali. Hvala vam najlepše. Dakle, još jednom da ponovimo, 29. u 19. sati na drugom programu RTS-a počinje prikazivanje dokumentarnog serijala Istorija Niša, prva epizoda. Zorana. Lidija, hvala tvom sagovorniku i tebi. Koleginica Lidija Georgijev javila nam se uživo iz Niša.